Možda ne možete da prošetate buđu, ali možete da prošetate buđa majicu! Trka su primljeno sa čakom i naručite naču majicu ikad, buđa majice, crvene ili žute. Odmah. Dobar dan, dobro večer, dobrodošli ljudi, novi bro stazi, ja sam primljeno, došli ljudi. To sam već rekao, bro stazi, kako je, šta ima, šta radite, skupljamo bro pas, vratno gurate ove questove, koji jajednici, šta da se radi, šta možete drugo. Dok ste došli, evo, ja sam 26. nivo, fali mi još 4 za gela, međutim mislim da ću raditi jednu nesvakidašnju stvar, a to je da uopšte neću uzeti gela, imam jedan plan, ali ću vam vjerojatno plan otkriti sutra. Znači, moram detaljno to da vam otkrijem. Znači, obavezno gledajte video sutra koji će da izađe. To će biti baš onako detaljno polemisanje zašto ne treba uzeti gela. I onako, baš ćemo otkriti tajnu jer je Brawl Stars napravio foricu jednu koju samo inteligentni i mudri mogli da skontaju. Niko drugi. Nimo šta ima da odradimo od ovih questova, šta se deša. Inače, nestao mi je onaj najjači special offer koji sam teo da kupim. Nude mi je ovaj pin pack, ako ne znate šta je to, to su vam smajlići. Nemojte se zjebete da kupite, znači koji će nam đavo smajlići. Mada ima i ovaj brutalan skin koji ću sigurno kupim. 100%, baš je lep skinčić, viš to lepo izgleda. Mada u igri ne izgleda baš fino, ali ovako na slici izgleda top. Lepa mu je šulja, onako baš je letnji. Samo neki gemova da pribavim, da mi iskuči neki lep offer i odmah ćemo to da zveknemo. Kaže mi da igram Karla, pa ćemo da odigramo malo, međutim i Big Game je live, a viš kao mi nudi da uradim, da odigram Big Game 5 puta, viš ovo kao 5 puta pobedi u Big Game-u i kao dobit ćeš 500 ovih značke, znači ceo level, to ćemo najvjerojatnije na live-u. Ajde, zezat ćemo se malo sa Karlom u nekom showdownu, ajde probamo jednom solo. Inače, nismo probali ni Karlov gadget. Karlov gadget, ako niste znali, ostavlja otrov iza njega i onda oni gore kad jedu. Bukvalno curi ulje i onda se ulje zapali. Ko moj Jugo, samo što moj Jugo se, hvala Bogu, još nije zapalio. Ali to je možda zato što mu ne radi akumulator, pa ne može da ide, pa možda zbog toga malo. Ali dobro, šta da se radi, ja skupljam za novi akumulator, međutim, ja se nadam da će ljudi da pomognu, ali slabo pa važno, slabo. Ovo je tu negdje sisa smrad, ovo je tu i čeka me. Čeka da uzme ove. Evo ga, sad se vi pobijajte. Bravo. Tu je Bibi samo, jel da? Bum. Zdravo Bibi, zbogom Bibi! Kako sam istresao Bibi iz gaća, znači nije svesna šta sam joj uradio. Evo je, mama Pam. Gde si Pam? Evo te, bum. Jednom udarili, dva put udarili. Evo ga, okripe, dududum. Dududum, ajmo Sandy, rok nije. Bravo Sandy. Evo ga ovako, op, stižem te Sandy! Provozali se i kroz Sandy-a, tamo je jedan, se krije 100% levo. Ili ovdje, a? Nije. Ovamo, jel da? Isi tu? Jesi tu? Samo onog Daryla da ne nađe, mislim da on ima baš dosta. Onda je ovdje gore 100%. Nije? Onda je ovamo. Nije? Pa gde ste, dole negdje rakete pucaju, ali nisam nikog našao. Aha, evo ga, a ba zašto Daryla da nađem, baš Daryla. Jel onaj gore se krije, a? Jel pada on na njega, ne pada. Što puca tamo raketa? A, to je Bi, to je mala Bi. Bi, lepu kosu imaš ti. Bi, ovaj će da umre. A, ne, zapucalo bi, šta je ovo? Nešto zabolo. Nešto zapucalo. Aj će me sad ubiti zato što mi je zapucalo, 100%, inače sam ga držao u šaci. A pazi, ovo možda se krije tu realno koliko hoće, ja ću stati na daljinu i onda mi on ne može ništa. Op, malo sam se provrteo kroz njega i izvrteo ga, zaburgio ga, razburgio ga, bravo. Pobjeda odmah, 10 trofejčića, hoćemo dobiti neki rank. Ne znam je li jem, evo, pobedili smo, bravo, super experience, dobijamo i sve i svašta ekstra, full, top, ekstra, full. Ja treba bi probati onaj novi mod malo, slabo igram taj novi mod, kako vam se sviđa mod, oni su rekli kao, ubacili su taj mod, i ako ga ne budete igrali, oni će kao da ga izbace. NEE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 E
sve, aj dobro. Ne gubi se toliko, gubi samo 4. Da, ovaj novi mod, rekli su bukvalno ovim rečima, pazite ovim rečima, ukoliko ne igrate ovaj mod, oni će ga izbrisati iz Brawl Starsa. Znači, ukoliko ne igrate ovaj mod, oni će ga izbrisati iz Brawl Starsa, tako da ne pišite da li ne, da li igrate ili ne igrate. Jer sad ono ne dobijate značkicu za svaki mod, pre ja mislim da je puno ljudi igralo ovaj mod, ono čisto odigra jednom dva puta dok ne pobedi, da dobije kao ovaj čest i to je to. Sad, da li igra uopšte toliko ljudi, ja se pitam. Ja se pitam ko pita Neskita, ali ja
A vidi ovog malog, ajde udri ga, ubi ga. Kako ga tako gađaš, loše, druže, evo ja sam ga pogodio, ne brini se ništa. Moram ovog da roknem, ajde, bum bum, evo ga ovako, ja ću. Dobro ti ćeš, ne, ne. Dobro, evo ga, bum bum bum. Evo ga širom, pazi, evo sam, bum bum. Ne, beži. Dobro, pobjegao sam, evo ga ovako, pazi, hop hop. Dva puta ga pogodio, sad vi nešto uradite, majko mu, ajde, jel primo, ništa nisi uradio. Evo ga ovako, pazi, hop hop. Pa evo ovako sad, hop hop. Evo ga ovako sad, hop hop, nikog nisam pogodio, šteta. Evo ga ovako, jedan, bum bum. Vidi kako ima malo healta, vidi kako malo healta, ja ću im doći sad iz leđa, vi ih napadajte odavde. Oni su krenuli na mene, zašto na mene? Zašto na mene, ajde sad udrite ih. Evo ga, pao i jedan, u još dvojica. Evo ga, hop, hop. Hop, hop, evo ga ovaj, ovaj sam ubio, nije ubro ga, ubio ga ovaj, bravo. Evo ga, spajkić, bum dum, bravo, sad stojite svi, sad stojimo svi. Sad stojimo postojano, evo ga, bum bum. Dobro, jedno sam ga samo, sad će nas ovo malo isterati, neće, op, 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 evo ga. I palimo se, brr, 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 brr. Malo gori, malo gori, brr, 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 hoće ti izgori. Neće, a, malo je tamo zagorelo, nije puno zagorelo, ali. Kako oni imaju više pojene na strojica stajale, izgleda se ne računa koliko vas stoji, nego koliko dugo stojite, izgleda je to. Evo ga ovako, dum dum, bravo, bravo primo. Jao, ne stojimo, ne, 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 ajde. Bog ti, sve se promašio, evo ga ovaj, sve ga, puf, glup je, nije glup. Ne mogu ništa izgubit ćemo, gotovi smo. A ja, kako me porokaše, brate. Ovi mod malo zna nekada nervira. Nije fair. Kad ja stojim dobijem 2%, kad oni stoje dobiju 60%. Evo ga, gotovo, kraj. Znači, tako me lepo krene. I onda me tako lepo neće, i neće, i neće. I sad ću sve trofeje izgubiti. A treba da pobedim još dve. A zašto sam dobio ovo kolta? Ja, što sam kristo play again, ma imam čina. Znači, tako me lepo krene. I onda me još lepše neće. Još lepše me neće, ne mogu da pobedim, još lepše. Znači ja prvo gubijem, izdominiram i onda ovi moji posle ne mogu ni gubiti. Vidio, to je Gale, kako je skočio Gale? To možda skače? A ovi su opet skočili. Da tu ima neka skakaona ili šta? Ili hojbaca? Kako ste skočili? Ima neka skakaonica, šta? Vidio on. A Gale stavlja tu skakaonicu, a? Jel to Gale radi? Vidio, oni imaju već 22%, a mi stajali duže od njih. Na koji fazon? Dum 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 dum. Gdje si mali smrdo? Evo ubit ćete, bravo. Aj stojite sad. Evo ga ovako, bojice se sravi. Ne, kako su! Pazi, imaju pun health i još skaču. Ubite, ajde. Stvore se, još imaju onaj štit. Evo ja ću stojim. Ovo je lad ima Gale-a, nikad nisam igrao protiv Gale-a. Ne! Ni super nisam uspio iskoristiti. Evo vidi, oni imaju više od nas, a mi više stojimo tu. Jel to Gale-ova skakonica? Šta? Kako Gale ima skakonicu? Na koji fazon? Gale, na koji fazon to radiš? Evo ga. Brr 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 brr. I kako me vratio? Dobro, ubio sam obojicu. Dobro, ubio sam i ovog. Je li može se uništiti ta skakonica? Kako oni imaju ostaje tamo garac skakonicu, a? Dobro, ubio sam i obojicu. Sad ću i njega. Dobro. Aj, skočite mi opet! Pa i sad kad skoče, sad ću ih... A neće skočiti, evo ga. Ne! Dobro, evo, umrla je, okej. Ma ne, ovu smo pobedili, ovo ne mogu ništa. Hop! Hop! Bravo! Pobeda! Skakonica mu nije pobegla! Znači, uzeli su bar 30% na skakonicu. Bar 30% na šugovu skakonicu, ne znamo dakle je gerovu skakonicu, ali dobro. Znači, ljudi, da li igrate ovaj mod, pišite da, da li ne igrate, pišite ne. Ako ne igrate, oni će izbaciti i neće više nikad vratiti. Mada... Ja volim kad ima različitih modova, mislim da to treba da bude svaka igra, čak i da 3% ljudi igra neki mod, mislim da treba da stoji u igri. Jer brate, šta te briga, da li igra 5%, 3% ili 70% ljudi taj mod ono. Tebi ni iz džepa ni u džep, brate. Ko neko voli, neko uživa, ko ne voli, ne mora da igra, taj možda igra drugi. To su u LoL-u, sve modove su izbacili. Da ne bi morali da ih kao sređuju, pečuju i to, jer su majmuni. Krteni imaju milijarde dolara godišnje. I oni, brate, izbace sve modove zato što igra malo ljudi. Pa šta te briga što igra malo? Pusti neki igraju, brate. Znaš koliko ljudi više ne igralo, zašto pola tih modova nema? Zdravo, Mims. E, možda bežiš koliko hoćeš, ali ti ništa ne vredi. Evo ga. Promaš sam ga. Evo ga. Ne, oni me... Zašto ne stojite, nom? Mi držimo zonu, oni stoje van zone. Pa koji ćeš đavo tu onda? Idi u bazu, njihovu pa se kolji, brate. Niko ne stoji u zoni. Svašta. Magarci, viš ni ovaj. Možda stojiš u zoni, legendo. Koja fora? Daj da ubijem Mimis. Aj, ubij ovu. Bravo, idi u zonu! Idi on, oj, nikad ne stoji u zoni. Nikad nije u zoni.
Vidi ga, opet izlazi iz zone. Pa nemamo izlaziti iz zone, kreteno. Kreteno. Ne vredi mi, brate, otrovali su me i... Ne mogu ja u zonu. Evo ga. Umri, bravo. Evo je Mims. Nek su mi u zoni, evo je Mims. Nisi, tu si Mims. Evo te, evo te, dum dum. Bravo. Evo te, dum dum. Bravo, ubio sam je. Malo ću ovako diza da ga ubijem. Vrtim se po zoni, ovo će me pogodi. Možda bi ga dune. Stoni u zonu, kretenu! Neću u zonu, pa to ti je. Ja, za dlaku! Sad će pukne. Ne! Če ga baitujem? Ne! Baitovala ona mene! Ona me čekala, ja se zezo s ovim. Ne vredio, imao je nas to u zoni, brate. Ajte u zonu! Krenite u zonu, zonu, zonu. Bum, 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 bum. Pobih, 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 pobih. A, evo ga, pala, bravo. Evo ga i on, dum dum. Bravo, tvoje kolte, dum dum. Idemo ovako malo. Kako? Kako da on svo vreme stoji u zoni, a moji stoje u bazi, brate. Ne mogu da verujem da ljudi ovo rade, brate. Znači, ljudi nemaju veze da igraju ovu igru. Znači, igra je toliko jednostavna. Igra se zove stoji u zoni. Vruća zona, znači ti treba stojiš u zoni. Oni još stoje u zoni. Oni stoje okolo. Oni se okolo pucaju. Dum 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 dum. Izgubili smo za 3% zato što kriteriji stali u zoni. Znači, ljudi toliko u stvari ne znaju da igraju ovo igra. To je komično. Komično. Komično nešto, brate. Stoji u zoni, one stoji u zoni. E, viš, oni su u zoni, moji su oko zone. Sad neko on dođe kad smo mi u zoni. Ajde, ima. Imamo krova. Dum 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 dum. Zdravo krove, zbog mu krove. Dobro, evo, vi stoje u zoni, viš. Samo što su izašli iz zone, obojica. Dobro, ubili smo ga. Evo i krova. Dobro, neće krov. A, vidi ga, skočio krov. Bravo krov, legendo. Bravo, majstore. Evo ga, ovaj će padne. Dum dum. Ajde pa, što si pobego? Nas dvojica na jednog on pobego. Sad će da izađe iz zone, gledaj sad kad izađe iz zone obojica, pa i sad. Dobro, Bibi u zoni, aj Bibi možda čak ne... Evo sad izašli iz zone. Pa da, kao, stoji ti u zoni, boli me uvod. E, aj sad skoči u nas. Mi stvarno je skočio sa 400 helta. Dum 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 dum, evo, ja rešavam bre ovu partiju, ja bre rešavam ovu partiju, ko? Ja. Ko? Ja. Ko rešava? Ja rešavam. 100%! Pobjeda i to je to, rešili smo krova. Pazi, Naroni dobio star playera, kako ti? Kako? Na koji laž? Na koji prevrš ti dobio? Evo dobro, rešili smo, smo ovaj level rešili. U, nismo, fali nam još dosta, boga mi. Fali nam još 200. E, ovo je Siege, Siege-a nema, Siege će biti sutra, ovo je Heist. Heista ima, ali Heist će biti možda sutra, možda i neće, ko zna, ko zna. Big game-u, to ćemo da igramo sutra, tako da ljudi pišite da li igrate ovaj mod ili ne i da li će vam biti drago kad mod obrišu ili neće. Eto, to je to, hvala vam puno, vi mu se uskoro budite dobri. Like ti osredi se kanu, što nešto i sve šopa, buđa majica, šolje, školski pribor, sve sve za vas, vi mu se uskoro budite dobri, čao. Da gaming traje duže i udobnost bude bolja, tu je Supreme Nexus termo šolja. Poručite u šopu, samo 650 dinara.